uzimanja nervoze, ničeg. Dok se jedne noći, jebote, nisam probudila u nekoj groznici, ljudi, nemam pojma šta se događa. Znam samo da u glavi imam 1000 megafona koji vrište heroin! Meni se dešavalo da se desi kad se dugo cimom za drogu u krizi, pa se izmori. Ali nije to onako kao na filmu, viš nekako cijelo tijelo ti se kladi. Povraćao sam i belu tenu, kad ništa ne jedem. A inače, morao sam da poduprem Dašiku dok kuvam u krizi na neprostan. A najgori je osjećaj kad mi se čini da mi neko okačio cijel oko vrata, da ga nosim okolo, on me vuče dole. Ili kad ne mogu da pomerim vrat, ni levo, ni desno, sav sam ukočen. Bila sam za svakim tipom u kraju, kom sam se svidjela, za kog sam znala da može da mi obezbedi pajde. A sad kad razmišljam o tome, nije mi toliko teško palo. Jer ja nisam zvanično bila kurva. Ja sam to radila na svoj način. I nije bitno koliko ih je bilo. Bitno je da me boleo kurac za sve njih. Umela sam da pravim pauze. Uglavnom leti, kad mi je bilo malo bez reze biti navučen. Leti sam cirkala kao luda. A onda kad dođe jesen, uhvati me depresija i navučem se do sljedećeg leta. Jeseni su nekako najtužnije. A i čudno je to kako kad napraviš bilo kakvu pauzu, prestaneš da razmišljaš o sebi kao narkomanu. Bodeš se u venu, a nikome ne dozvoljavaš da pomisli da si džanki! Moj život ranije je bio laž. Ja sam bio laž. Sve što sam radio bila je laž. Istina je bila neprijatelj koji je mogao dovesti u opasnost moje druženje sa heroinom. Problem, dugovi, poniženje. To je bila moja stvarnost. Dani i noći provedeni na ulici sa ljudima koji ti ništa dobro ne mogu doneti. Svi smo polumrtvi i niko nikome nije prijatelj. Družimo se samo zbog zajedničkog poznanika, a svi znamo ko je on. Odumiranje emocija, čula, ponosa, ugleda, svega ljudskog u tebi. Prijatelji odlaze ili umiru. Čujem da je taj overio pre 2 dana i to je vest kao i vremenska prognoza. A onda pomišljam da je smrt od heroina. Tako logično. Živim sa njim, trebalo bi i da umrem sa njim. Naravno, sa osmehom na usnama. Ali kada se ujutru probudim, smrt mi više nije tako primamljiva. Razmišljam. Kako doći do heroina? I tako iz dana u dan, nedelje, meseci, godine. Moj duh truli, kao i moje telo. Nije mi ni žao. Sem
sam u retkim trenucima kada osjetim da u meni još uvek ima mene, ali nemam snage da se pronađem u sebi. I još jednom ostavljam za sutra. Ja nisam tražio pomoć. Nisam bio dovoljno jak čak ni da je poželim.